Dobroveče. Gledate emisiju Mladi produkcije Sinopsis. Narednih nedelja svakog petka pokušat ćemo da ukažemo na probleme koje imaju mladi ljudi, ali i da ponudimo rešenja za te probleme. Protekle dve nedelje bavili smo se temama kao što je obrazovanje i način života osoba sa invaliditetom, a večerašnja tema jeste zapošljavanje mladih. Tako je, večeras pričamo o zapošljavanju, da li je formalno obrazovanje dovoljno da mladi ljudi budu atraktivni na tržištu rada ili poslodavci traže i nešto više. Gde najradije mladi ljudi traže posao, a gde ga dobijaju? Šta grad, lokalna samouprava i Nacionalna služba za zapošljavanje čine da pomognu razvoj preduzetništva mladih u našem gradu? O tome pričamo večeras i tim povodom moj gost je Gordana Milošević, načelnik za obrazovanje i obuku Nacionalne službe za zapošljavanje. Tamara, dobroveče. Dobroveče. Dobrodašli. Hvala. Kristina, tvoj gost? Moj gost za večeras jeste Jelena Živković, pripravnik u advokatskoj kancelariji. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Tamara, nekako Nacionalna služba za zapošljavanje nudi brojne programe namenjene mladim ljudima. Ono što je aktuelno trenutno, najaktuelnije, je program Moja prva plata. O čemu se zapravo radi? Tako je. Trenutno aktuelan program Moja prva plata, projekat Vlade Republike Srbije, jedan od paketa mera pomoći države privredi. Javni poziv za program Moja prva plata raspisala je Nacionalna služba 17. avgusta. U ovu svrhu izdvojena su sredstva 2 milijarde dinara i planirano uključivanje oko 10.000 nezaposlenih lica. Ovaj program, s jedne strane, namenjen je poslodavcima koji su spremni da pruže šansu mladim licima da steknu radno iskustvo kod njih i na taj način reše problem kadrova, a sa druge strane namenjen je nezaposlenim licima koje bi da, nakon izlaska iz formalnog obrazovanja, steknu svoje prvo radno iskustvo i da kasnije ili ostanu kod tih poslodavaca i zasnuju radni odnos, ili pak steknu dodatna znanja i veštine i postanu konkurentnija na tržištu i samim tim brže i lakše dođu do zaposlenja. Je li ima neko ograničenje u godinama što se mladih ljudi tiče? Tako je, ima ograničenja, znači nezaposlena lica koje se mogu prijaviti za ovaj program moraju da budu do 30 godina starosti, moraju da imaju najmanje srednje obrazovanje, moraju da budu na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i ono što je bitno, moraju da imaju, da nemaju radno iskustvo ili da imaju radno iskustvo koje je kraće od 9 meseci u tom nivou kvalifikacije. I kakva je interesantna? Šta kažu poslodavci, šta kažu mladi ljudi? Ima li interesovanje za ovaj program? Interesovanje je veliko. U prilog tome govori činjenica da je do 25. septembra, do kada je trajala prijava poslodavaca za pomenuti program, na nivou cele Srbije podneto 10.000 prijava kompanija za oko 17.000 pozicija i 28.000 radnih mesta. Situacija u Nišu je slična što se tiče interesovanja, tako da smo do 25. napominjem septembra, do kada je trajao javni poziv za poslodavce, imali dosta prijavljenih poslodavaca, znači preko 800 poslodavaca za oko 1350 pozicija, odnosno 1700 eto konkretno radnih mesta. A mladi nezaposleni? Prijava za mlade nezaposlena lica krenula je od 8. oktobra i trajaće do 8. novembra. Tako da je u toku prijava tih nezaposlenih lica za poslodavce i za pozicije koje se nalaze već na portalu e-uprave. I sad, koje su obaveze poslodavaca, koje su obaveze države što se ovog programa tiče? Ovaj program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa. To je ono što je bitno reći. Nezaposlenim licima se pruža mogućnost da kod pomenutih poslodavaca koji budu angažovana steknu radno iskustvo u trajanju od 9 meseci ili eventualno za kraći period ukoliko su već prethodno imala radno iskustvo u struci. Nacionalna služba nezaposlenim licima isplaćuje novčanu pomoć na tekući račun lica. Ta novčana pomoć je 20.000 za lica koja imaju srednji nivo kvalifikacija, odnosno 24.000 za lica koja su sa visokim nivom kvalifikacija. Za vreme trajanja ove prakse
nezaposlena lica su osigurana za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti u skladu sa zakonom. Moram da kažem da poslodavac, znači, može, ali ne mora da neka dodatna sredstva uplaćuje nezaposlenom licu. Nakon isteka ovih 9 meseci, poslodavac nije u obavezi, naravno, da zadrži lice i da zasnuje radni odnos. Naravno, poželjno je i može, ukoliko bude sve u redu i ako ima potrebe. I još nešto bih rekla, ukoliko dođe do prekida volontiranja u bilo kom periodu od 9 meseci, poslodavac može, ali ne mora da zameni lice za preostali period prakse. I ono što me još interesuje, pa ćemo onda da damo priliku i Kristininom gostu da nešto kaže, ono što me interesuje je da li mladi ljudi, da li im se ovo upisuju u knjižicu, da li im ide radni staž za to vreme i da li mogu na osnovu tog radnog staža da sutra ili tog iskustva da polažu stručne ispite, državne ispite i slično. Kao što sam na početku i rekla, znači ovo je program koji se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa, nema upisivanja, nema radnog staža, ali svakako ovo je jedno radno iskustvo koje će pružiti nezaposlenim licima da steknu uslov za polaganje stručnog ispita kada su u pitanju medicinari i lica kojima je to uslov, znači volontiranje, tako da da. Ali svakako će im značiti, imaju radno iskustvo, i kasnije, znači, stiču neka dodatna znanja, kompetencije, samim tim postaju konkurentnije na tržištu, i neka mogućnost za brže i lakše zaposlenje. Da je ovaj program koji je nalik stručnoj praksi, jednom programu koji je aktuelan godinama unazad, iskustvo govori da ta lica nakon obavljene te prakse ili ostanu kod tih poslodavaca kod kojih obave tu praksu ili se vrlo brzo zapošljavaju. Znači, negde 50% bude kasnije radno angažovano. Dobro, pričat ćemo još, ima puno programa Nacionalne službe za zapošljavanje, nego da čujemo iskustva Kristininog gosta večerašnje. Jelena, ti si završila pravni fakultet, je li tako? Tako. Jel možeš da nam kažeš negde neko svoje iskustvo studiranja? Mislim da će to negde mnogo da znači mladim osobama koje možda planiraju da upišu pravni fakultet i sl. Ja sam zapravo nekako od uvek znala šta ću kasnije, šta ću studirati, šta ću upisati. Tako sam birala i srednju školu, kasnije sam tako izabrala i fakultet. I pravni fakultet važi za jedan od težih fakulteta, ali ukoliko postoji volja, ukoliko postoji ljubav prema toj struci, ukoliko se kasnije tu vidite, verujem da nije neizvodljivo. A da li si ti zadovoljna tim formalnim obrazovanjem koje si stekla na fakultetu? Verujem da formalno obrazovanje može biti mnogo bolje. Zato što sada poslodavci više ne traže samo diplomu sa fakulteta, već im je bitno neko praktično znanje, što sada eto nude programi Nacionalne službe za zapošljavanje. Verujem da to mnogo znači i verujem da bi to možda trebalo ubaciti u program obrazovanja. A u kom smislu misliš da znači? Da znači u smislu da se mlada osoba negde da stekne veštine i slično? Pa da. Neskladno je kada vi sa, eto, završenim pravnim fakultetom po prvi put se susrećete sa nekim stvarima kad odete na svoje radno mesto. To sam upravo htjela da te pitam, da li pravni fakultet, odnosno to neko znanje koje stičeš, da li kasnije ima mogućnosti za posao? Ima, da. Dakle, ti si pronašla, jel tako, mi smo pričale, ti si bila i vlasnik ove firme, odnosno preduzetnik, jel tako? Tako, to je mnogo značilo zapravo. Kakva su tu iskustva? Pa, pošto sam se bavila tekstilom, odnosno imala konfekciju koju su sada preuzeli moji roditelji, verujem da je meni to mnogo značilo, ali tekstil kao grana industrije je na jednom jako lošem mestu, ali verujem da se i to može popraviti. Iskustva moja lično su dobra, ali i tu je potrebno mnogo rada, mnogo truda, mnogo ulaganja, samo što ja to vidim kao jednu vrstu prakse. Pa, mnogo me ti je pomoglo verovatno da sada budu što gde jesi. A ti si
sarađivala sa Nacionalnom službom za zapošljavanje u vidu određenih programa, ali tako? Tako, i ranije smo sarađivali. Pa koji su to programi bili? Mi smo konkurisali za različite programe, počev od stručne prakse do programa zapošljavanja iz kategorije teže zapošljivih lica. Stvarno smo imali jako dobru saradnju sa njima. A koji je negde program koji bi ti onako najviše istakla od svih tih programa koje si imala sa njima? Da li postoji uopšte neki koji je onako... Pa verujem da su svi programi sa neke svoje tačke dobri. Verujem da svi mnogo znači poslodavcima, znači i zaposlenima. Tako da ne znam tačno koji bih izdvojila. Možda je eventualno ovaj za koji sam ja sada konkurisala kod Nacionalne službe, program pripravnika. Je li to sada traje taj program? Mislim da je taj program sada završen. Dobro, Olja. Ono što nismo rekli kod moje prve plate, to je kada će krenuti zapravo realizacija ovog programa, upravo kada će se znati ko će od mladih ljudi, rang lista, kada će biti napravljeno zapravo. Krenula je prijava nezaposlenih lica, kao što sam rekla, 8. oktobra i trajeće do 8. 11. novembra. Poslodavci imaju prilike sada da na portalu vide ko je od lica nezaposlenih konkurisao i da izvrše selekciju do 15. novembra. Konačna rang lista izabranih poslodavaca i broja pozicija biće najkasnije do 27. 11. Nakon toga sledi od 28. 11. do 14. decembra sledi potpisivanje trojnih ugovora. Potpisnici su nezaposlena lica, Nacionalna služba i poslodavac i kreće se u realizaciju ovog programa. Svih narednih, napravo 9 meseci, Nacionalna služba će kroz obilaske, kroz pratiti rad, odnosno osposobljavanje tih lica. Poslodavac će biti u obavezi da svakog meseca podnosi izveštaj o prisutnosti kako bi ta lica primala tu novčanu pomoć o kojoj sam pričala, odnosno 20-24.000 koje se licima uplaćuju na tekući račun. Ono što nisam pitala, takođe me interesuje za ovu moju prvu platu, ko su ti poslodavci uglavnom koji se javljaju? Da li su to privatni preduzetnici, da li su privatne preduzeća ili su možda i državne službe? Obrađujući sve te pristigle zahteve i sve te pozicije, stiče se utisak da je veći broj privatnih poslodavaca konkurisao. Ne bih sada u procentima, ali preko 70% je privatni sektor, oko 30% javni sektor. Što se tiče javnog sektora, pružila se mogućnost da konkurišu sve ustanove. Bilo je tu iz oblasti obrazovanja, zdravstva, socijalne zaštite. Takođe su i lokalne samouprave konkurisale. Što se tiče privatnih poslodavaca, konkurisali su poslodavci koji obavljaju razne delatnosti, počevši od proizvodnje, od usluga, trgovine, IT usluga. I konkurisali su, moram da kažem, za raznolika zanimanja. Najviše pozicija je oglašeno, kao što sam rekla, za srednju školsku spremu. Imamo tu oglašene pozicije za elektrotehničare, za mašinsku struku, elektrostruku, kao što sam rekla, za ekonomske tehničare, maturante gimnazije, tako da je šarenoliko. Što je dobro. Što je dobro. Što je dobro, jer jedno vreme je bio IT, ovo je dobro do sada i ostali, evo, imaju nekako šansu da se... Pružit će se šansa, da se zaposle. Konačna rang lista, znači komisija, moram i to da kao što sam i rekla, komisija znači obrađuje sve te, još dodatno sve te pozicije, i 27. 11. bi trebala da bude konačna rang lista izabranih poslodavaca i broja izvršilaca. Prednost će se dati, moram to da kažem, privatnom sektoru. Privatnom sektoru posebno devastiranim područjima i područjima Kosova i Metohije. Dobro, to je što se moje prve plate tiče, ali to nije jedini program namenjen mladim ljudima. Do skora je bilo aktuelan i pripravnički program za visokoškolce i za one koji su završili srednju školu. Tako je.
pomenut program. Jelena je takođe uključena u program pripravnika sa visokim nivom kvalifikacija. To je program kome sam dosta pričala, čini mi se, i u vašim emisijama. Program koji je po meni dobar, koji je relaksiran što se tiče i uslova, s obzirom da nema ugovorne obaveze, s obzirom da se poslodavcu refundira i neto zarada i pripadajući porezi i doprinosi. I bez ugovorne obaveze i u slučaju prekida rada poslodavac može, ali ne mora da zameni lice. Tako da program je zaista dobar. Šta to znači bez ugovorne obaveze? Nakon ovog perioda finansiranja, što se tiče visoke školske spreme, 12 meseci je dužina koju nacionalna služba finansira. Nakon tog perioda poslodavac može, ali ne mora da zadrži lice u radnom odnosu. Ranih godina programi su bili uz neku ugovornu obavezu, ali ove godine, ovi programi koji su namenjeni licima do 30 godina, konkretno dobrim studentima, znači licima koji imaju prosek preko 8-5, ta lica su imala šansu da budu angažovana, odnosno uključena kod poslodavaca koji pripadaju privatnom sektoru i da bukvalno 12 meseci budu radno angažovana kod pomenutih poslodavaca. Taj program, zatim takođe program pripravnika sa srednjim nivom kvalifikacija, isto program koji je namenjen mladima do 30 godina, 6 meseci ova nacionalna služba refundira neto zaradu i pripadajuće poreze i doprinose. U prilog da je zaista dobar program govori činjenica da kvotu koju smo imali na početku filijala Niš je 3 puta uvećavana i dobro je da je tako, jer su poslodavci prepoznali ovaj program kao dobar. Takođe i lokalna samouprava, grad Niš i ostale lokalne samouprave su prepoznale ovaj program kao dobar, pa su značajna sredstva izdvojila i za ovu namenu. Tako da mogu da kažem da je stotinak lica uključeno kroz ovaj program pripravnika sa visokim nivom kvalifikacija i negde oko 60 lica za pripravnike sa srednjim nivom kvalifikacija. Jedna od tih stotinak je i naša, jeste, naša Jelena. Tako je. Je, da čujemo iskustva, Kristina. Da pitam Jelenu, neko iskustvo eto, tvojih kolega možda o tom programu Moja prva plata? Vidim da je zainteresovanost velika. Vidim da je sada došlo na red na njih da se prijavljuju, da su se poslodavci već prijavili. Vidim da svi jedva čekaju, da se svi nadaju. Taj program je zapravo jedna dodatna motivacija nama, s obzirom na to da pravnici imaju obavezu volontiranja, odnosno stažiranja 2 godine pre izlaska na pravosudni ispit. Tako da tih godinu dana koje će finansirati Nacionalna služba za zapošljavanje stvarno znači. Znači, tvoje kolege su dosta negde zainteresovane za taj program, je li tako? Jesu, vrlo su zainteresovane. A ja sam htela da pitam Tamaru, koje su to neke faze što se tiče tog programa? Ukoliko, na primjer, evo ja hoću da se prijavim za program Moja prva plata, šta je ono što mene negde čeka kada se ja prijavim za to? Neki intervju, nešto, šta? Evo ovako, znači ovaj program je podrazumeva nekoliko faza. Kao što sam rekla, znači javni poziv je raspisan 17. avgusta. Do 25. septembra je bila prijava poslodavaca koji su oglašavali pozicije, odnosno radna mesta koja su im potrebna. Od 8. oktobra do 11. novembra jeste prijava nezaposlenih lica. Prijava se vrši na taj način, znači sve ovoga puta, moram da kažem, ide isključivo elektronskim putem. Nema dolaska u filijalu, smanjeni, nema papira. Tako da dovoljno je, što bi rekli, klik i završiti, krenut ćete u postupak prijave. Što se tiče nezaposlenih lica, znači potrebno je da se prvo registruju na portalu e-uprave, a nakon toga vrši se prijava na portalu Moja prva plata. Na portalu se takođe i popunjava tipski CV i prilaže se odgovarajuća diploma o stečenom nivou kvalifikacija. I to bih rekla da nezaposlena lica mogu da se prijave za više pozicija. Znači, na portalu, kada nezaposleno lice uđe na portal, ima mogućnost da vidi spisak svih poslodavaca i svih potrebnih radnih mesta i mogućnost da aplicira za ta radna mesta za koja, naravno, ispunjava uslove. Moram i da kažem da je bilo i nekih prijava koje su u smislu odbačene ukoliko lica nisu ispunjavala uslove, a
o uslovima smo pričali. Do 30 godina, da su na evidenciji, da nemaju radno iskustvo. Tako da. A koje je vaše mišljenje, kakva je reakcija mladih? Veliko ono što ja mogu da kažem, prativši dešavanja na portalu, da je interesovanje nezaposlenih lica zaista veliko. Mi u nacionalnoj službi smo gledali i obrađujemo, radimo stalno preseke i interesovanje. Od 8000 nezaposlenih lica koje se do 30 godina koje se nalaze na evidenciji, današnji presek negde oko 16 časova je rađeno, gde je preko 4000 nezaposlenih lica konkurisalo za razne pozicije. Tako da mislim da je veliko interesovanje. Hvala. Jelena, zašto ti misliš da su se mladi ljudi toliko zainteresovali za sve te programe? Šta je ono što je njima konkretno bilo onako najzanimljivije što se tiče tih programa? Pa ne znam šta je njima bilo najzanimljivije, stvarno. Možda te neke marketinške promocije i to, ili ipak to što su negde mogu da steknu tu neku praksu i... Verujem da je praksa tu najznačajnija. Ja gledam to iz ugla svojih kolega, iz ličnog iskustva. Pravnika, da. Tako da to stvarno mnogo znači, to nedostaje našem formalnom obrazovanju i mislim da je to ono što sada mnogo znači. Jelena, sad ja da pitam, sad ja malo odmah da pitam. Ti si korisnik programa stručne prakse, je li tako, pripravničkog programa za visokoškolce. Tako si ušla u advokatsku kancelariju. Zašto si se ti prijavila za taj program i kakva su tvoje lična iskustva vezane za taj program? S obzirom na to da smo i ranije sarađivali sa nacionalnom službom, ja sam naravno znala za taj program, znala sam koji su uslovi, znala sam da zapravo postupak nije komplikovan, znala sam da nije potrebno mnogo papirologije, nije potrebno mnogo vremena i verujem da je to za dobre studente, za studente sa visokim prosekom, savršena opcija. To je neko moje lično iskustvo. Ja sam još uvek na početku programa, ali mislim da će to sve biti u redu. Kada si ušla u kancelariju? Kada si krenula da radiš? Krenula sam februara, ali sam tek pre možda mesec dana konkurisala i dobila... Zaključila ugovor. Zaključila ugovor. Ušla u sve kraje. Da. I sad si pripravnik, jel da? Sada sam zvanično pripravnik. Zahvaljujući ovom programu. Hvala puno. Rekli smo, Tamara, stotinak, ili tako, visokoškolaca i oko 60 srednjoškolaca. Tako je, ali dosta mladih je, moram i to da kažem, kroz program stručne prakse uključeno, znači oko negde 150 ugovora je zaključeno sa mladim licima baš do 30 godina. To je još jedan program, ili tako, namenjen mladim ljudima? Tako je. Program je trenutno... Stručna praksa, taj program je završen 7. avgusta, ali kažem, raspisan je javni poziv 28. februara, tako da što se tiče republičkih javnih poziva, stručna praksa je završena i sklopljeni su ugovori. Grad Niš i ostale lokalne samouprave su takođe značajna sredstva izdvojile za ovaj program, tako da je tu dosta mladih lica uključeno u pomenuti program. Oni se i obnavljaju svake godine, je li tako? Ili sam ja to nešto... Poznata vam je stručna praksa, ali tako? Pa programi koji daju dobre rezultate, da, ponavljaju se, upravo ste. Nešto imamo od novih programa, nešto od starih, ali, kažem, programi koji su dobri, koji daju dobre rezultate i dobre efekte, jer mi imamo obavezu praćenja svih tih lica nakon izlaska iz mere i programi koji daju dobre rezultate, naravno, da se ponavljaju. Koliko sam vas ja shvatila, 8000 mladih ljudi do 30 godine trenutno na evidenciji nacionalne službe, polovina od njih se prijavila za neke od programa. Neki od pozicija, tako. S tim što moram da kažem, da lica iz bilo kog kraja Srbije mogu da se prijave za poziciju u Nišu i obrnuto. Iz Niša mogu u Novi Sad, Beograd ili već gde? Da, mogu da biraju. I lica mogu za više pozicija, jedno lice može za više pozicija da se prijavi. Kristina? Tamara, ukoliko postoje neka dodatna pitanja, gde oni mogu da vam se obrate? Da li je to verovatno negde online, pošto je sada sve online? Postoji više načina da nezaposlena lica i poslodavci dođu do informacija.
S obzirom da se prijava vršila elektronskim putem, znači na portalu www.mojaprvaplata.gov.rs, pitanja se ovo postavljaju na taj sajt, znači, i moram da kažem da ukoliko ima nekih poteškoća, odnosno nekih situacija, vrlo brzo se ovo rešavaju. Takođe, mogu da se jave i nacionalnoj službi i bilo telefonom, bilo mailom, dobit će informaciju, ili ukoliko nemamo informaciju tog momenta, znači trudit ćemo se da saznamo i da im zapravo odgovorimo i izađemo u susret. E sad, ja imam još jedno pitanje, mislim to možete i vi, a može i Jelena da mi kaže. Što se tiče godina, da li postoji, da kažemo, određene doba starosti kada govorimo o programima tim, mislim sada za moju prvu platu ste rekli, ali eto, na primjer, taj program gde je bila Jelena, da li tu postoje, da kažemo, određeni nivo što se tiče godina? Što se tiče pomenutog programa gde je uključena Jelena, program pripravnika, tu je ograničenje takođe bilo do 30 godina. Takođe i za pomenuti program Moja prva plata, ograničenje jeste do 30 godina. A da li postoje neki uslovi kada govorimo o studentskim kreditima i stipendijama? Da li to negde uslovljava studente da se prijave za te programe? Redovni studenti ne prijavljuju se na evidenciju nacionalne službe. Hvala, Olja, hoćeš ti? Koji još programi, Tamara, postoje za mlade ljude? Eto, pomenuti program pripravnika, stručna praksa, i moram da kažem da, i što se tiče ostalih programa, program zapošljavanja lica, znači iz kategorije teže zapošljivih, ili prilikom programa samozapošljavanja, tim mladim ljudima se daje prednost i prilikom bodovanja i prilikom konkurisanja. Tako da su kao kategorija svakako mladi uzeti u obzir. Što je dobro. Tako je. Nacionalna služba za zapošljavanje radi i prekvalifikacije i dokvalifikacije. Tako je. To je takođe značajno. Da li trenutno postoje ili je to završeno za ovu godinu? Programi prekvalifikacije postoje kroz obuke i kroz program sticanja praktičnih znanja. Obuke 2020. Nisu realizovane, samo one koje su prenete iz 2019. Nadam se da će se situacija smiriti pa da ćemo nastaviti sa tim obukama. A prekvalifikacija je moguća i kroz program sticanja praktičnih znanja. To je program koji je namenjen sada drugoj kategoriji teže zapošljivih, znači licima koje su duže od 18 meseci na evidenciji, licima koje su tehnološki... Bez obzira koliko imaju godine, ali tako? Bez obzira na godine života, bez obzira na radno iskustvo, ukoliko žele da se prekvalifikuju za neko drugo konkretno radno mesto, pruža im se šansa. Takođe, tu se pruža šansa i tehnološkim viškovima, kao i licima koje su bez osnovne škole, odnosno lica sa završenom osnovnom školom. Tako da taj program sticanja praktičnih znanja takođe je aktualan. I aktualna zanimanja ste imali, aktualne obuke, prilično aktualne. IT sektor je bio obuhvaćen. Jeste, 2018. na 2019. imali smo tu prekvalifikaciju za 70-ak lica. U pitanju jeste IT obuka. Ali pored tih obuka, svake godine planom i programom planiraju se obuke, uzimajući u obzir potrebe tržišta rada. To sam htjela da pitam, znači i to se gleda, ali tako? Tako je, taj neki plan i katalog obuka se radi svake godine za narednu godinu. Radi se na osnovu ispitujući potrebe tržišta, ispitujući potrebe privrede, takođe i zainteresovanost nezaposlenih lica, i na osnovu svega toga pravi se taj katalog obuka. Filijala Niš redovno, kažem, sem ove godine kada zbog situacije nije bilo moguće sprovesti te obuke, ali svake godine ovo sprovodi obuke, i negde oko 70-80 lica bude godišnje uključeno u obuke. Bilo mladih, bilo i starih. Tako, ima i starih, da. Tako, naravno. Kristina? Spomenuli smo program Jelena, gde si ti bila uključena za pripravnici visoki nivo kvalifikacije, ali tako? Tako. Šta je ono što si ti tu negde najviše naučila? Šta je ono što je tebi tu najviše pomoglo, da kažem, u sticanju nekog znanja koje sada imaš? To ćemo tek videti. To ćemo tek videti. To ćemo tek videti, s obzirom na to da sam se tek uključila u program, tek sam zaključila ugovor sa nacionalnom službom, tako da videti. A prethodni programi? Prethodni programi su bili vezani za firmu. To su sada sve preuzeli moji roditelji, ali sve to verujem da je našim zaposlenima značilo.
A šta vi kažete, Tamara? Kako se tu negde mladi pokazuju, da li se pokazuju, da kažemo, negde kao dobri radnici nakon završenih fakulteta? Evo, ja se nadam da po završetku ovog pomenutog programa da će Jelena ostati u pomenutoj advokatskoj kancelariji, da će da sprema pravosudni ispit, pa ćemo biti vaši gosti, eto, da čujemo ovo njena iskustva. Hvala, Olja, hoćeš ti još nešto? I za kraj samo, ko lakše dolazi do posla? Da li mladi ljudi sa fakultetom ili oni sa srednjim školama, sa srednjim stručnim školama, ko nekako lakše pronalazi put do posla? Čini mi se da možda mladi. Brže i lakše, bilo kroz spomenute programe, bilo kroz neku mogućnost otvaranja sopstvenih firmi, ali svakako pruža se mogućnost i starijim licima koje su ostala bez posla, o kojima sam pričala, da na neki način ovo se angažuje. Ali mislim da je mladima sa fakultetskom diplomom. Jel da, oni lakše dolaze do posla. Pretpostavljam da je najteže gimnazijalcima, onima koji imaju završenu gimnaziju, jel? Pa, do nekle tako. Ja se sećam ovo, kada sam upisivala srednju školu, odnosno gimnaziju, podrazumevalo se da moram da studiram. Na fakultet, tako da. Nemaš zanimanje, kako bi rekli. Teže, da. Oni mogu biti angažovani u nekim firmama privatnim kao neki administrativni radnici, ali u suštini uglavnom se maturanti gimnazije odlučuju kasnije za studiranje. Za fakultet. Za fakultet. Koja je poruka nekim mladim ljudima koji žele da se zaposle? Mladim ljudima da uče, da stalno rade na sebi, da veruju u sebe i da svaki dan bukvalno rade, kao što kažem, na sebi i bit će bolje. Rezultati mora da dođu. Jelena? Slažem se potpuno sa Tamarom. Moja poruka je da probaju. Šta god, da probaju. Hvala puno što ste večeras bili sa nama. Hvala vama. Tamara Milošević, načelnik za obrazovanje i obuku Nacionalne službe za zapošljavanje, bila moj gost. Kristina, tvoj? Jelena Živković, pripravnik u advokatskoj kancelariji. Hvala Jelena i hvala Tamara. Hvala. Hvala vama što ste bili sa nama i što ste nas gledali. Vidimo se ponovo narednog petka. Prijetno.